Radio Snaga Naroda. Skype adresa snaga.naroda2-361-5361. Pozivni za Beograd 011. Dobro večer, slušate Snagu Naroda i emisiju Snaga reči. Moj večerašnji gost je Ilja Antonić. Predstavit ću ga kao slikara, no ja bih mogao još dosta toga da o njemu kažem, da bi ga definisao, ali kao osnovno je slikar i mislilac. Dobro večer. Dobro večer. Krenuo bih zapravo od početka, a za to mi je povod izložba ruskog nadrealizma koja je trenutno ovde u Beogradu. Vaš diplomski rad, kada ste završavali likovnu akademiju, bio je baš ruski nadrealizam, je li tako? Avangarda. Avangarda, da. Tako. Ja, ruska avangarda, na surrealizam sam mislio, tako da sam svakako malo i pomešao. Gde se to događalo? Pa ja sam studirao u Italiji, u Firenci. Nekih krajem 80. godina sam završavao to tamo i eto, uzeo sam da radim rusku avangardu iz neke panslavenske, da kažem, nostalgije pre svega. I iz razloga što je tamo ta tematika, da kažem, i potisnuta i dosta neizučena. U Italiji se jako mnogo ljudi bave futurizmom. Sa nekoliko svojih slikara iz 20. veka koje jako poštuju i neki su procesi nastali baš u Firenci i neki studenti su se odlučivali uvek za te fiorentinske umetnike i slikare početka 20. veka koji su Italijani i tako to je već bila jedna izlizana tema. Tako da kad sam ja odlučio da radim rusku avangardu, moj profesor Bernardi, on je bio prvim da je levičar, a ja nisam, to je zanimljivo, a on je bio oduševljen da neko malo rasvetli tu stvar leve umetnosti ruske, a meni je to jako odgovaralo što sam slavenskog porekla i tako da kažem. I čovek kad je u latinskom svetu, makoliko da je lep i latinizujem se svakako i asimiluje, je lepota ogromna tamo koja nas okružuje, a negde ima neku nostalgiju za Rusijom. Interesantno se meni isto dogodilo. I onda sam izvao rusku avangardu i sam se me tad izučavao jer nisam nija dobro poznao, izuzetno je teška oblast i teško je objašnjiva rečima, a može da se pokuša. Služio sam se nekom literaturom. Malo sam nešto prevodio sa ruskog, učio sam ruski u školi, koji loše govorim, ali dobro pišem. I diktat i dobro čitam i tako da kažem, loš sam u živom govoru, ali mogu da pa nešto prevedem. I puno sam se koristio s knjigom profesora Miškovića, njegovim delom. Suprematizam ruska avangarda, tako da kažem da sam odatle dosta stvari izvadio. I sklopio neki diplomski koji je meni bio isto zanimljiv. A i profesor Bernardiju i uopšte ljudima koji su, recimo mom profesoru Faruliju koji je bio profesor slikarstva, koji je bio levičar, bio jako zadojen tim levim idejama, ja nisam, podvlačim. Za mene to bila umetnost, za njih je bila ideologija više. I onda su me gledali sa mnogo više, onako da kažem, oduševljenja kao neko ko dolazi iz slovenskog sveta, bavi se levom umetnošću, ali nisam mogao da ih ubedim da nisam levičar. Zaista. Tu sam neutralan, da kažem, po tom stavu. I taj diplomski ostao u biblioteci San Marko, likovne akademije za buduće studente kao oduzet je, kao rad, zapravo nije zaplanjen, već je poklonjen, tražili su jedan komad da ostane tamo, pošto oni su tog malo preveli, jako i malo literatura ima iz ruske avangarde na čemu tamo. Tako da to mi je jako bilo drago i eto, to može tamo da se pronađe, uvek ko bude studirao moći će da čita moj diplomski. Tako. A koja je osnovna teza u tom radu? To je ono što jeste faktički u istoriji umetnosti, u povesti umetnosti, što je osnovno, to je ta avantura Kazimira Maljevića da kao rodonačelnik tog pokreta, te misli i te savremene teorije umetnosti startuje od nečeg što je deluje nihilistički kraj umetnosti, premda nije. Može da bude početak i treba da jeste bio početak od crnog kvadrata na manifesta crnog kvadrata na belom 1913. godine, ali to bi bio sublime nekog njegovog zapravo figuralnog opusa i više ljudi koji su s njime tada slikali skupa, koji su prošli kroz neke procese takozvanog neoprimitivizma,
Roza Blue, kako se kaže na talijanskom, Plava ruža i Magareći rep, već kako se ovaj, smešno su imali nekakva imena neoprimitivistička te grupe, onda se sve svelo u jednu zajedničku celinu slikara koji su skupa pravili posle svoje nastupe. I mislim da su radili u Vitebsku, onda kad je Mark Chagall odlučio da emigrira na zapad i na njegovo mesto su došli ti profesori koji su faktički podučavali svoje đake novom vremenu. Radi se o novom vremenu, o novom stavu. I još se tu pojavljaju nekoliko ljudi koji su značajni kao laboratorijsku umetnost Vladimira Tatljina, koje za potrebe, to tako da kažem, ruske napredne misli javnosti, na prvi čak i avion bio za to vreme, ako je sve moguće. On je na prvi kombinezon radni, nije sa zapada, nego iz Rusije. Faktički ono u čemu ljudi danas rade, to je Tatljinova ideja. Htio sam da vas pitam, šta biste posavetovali posetiocima ove izložbe? Kako to da gledaju? Pošto se savremena umetnost poprilično, ajde da ne kažem primitivizovala, da, ali se disperzivno raširila po svemu i svačemu, kako posmatrati ovo je jako značajna izložba koja je trenutno u Beogradu, šta im savjetujete, da li da zaborave sve što su znali pa da pokušaju da u ovome vide novinu, jer sad taj suprematizam u odnosu na ovo što mi danas gledamo izgleda i dalje avangardan. Svakako. Pa to su najčistiji počeci takvog razmišljenja, mislim. To je nešto što je neprimenjivo i što nije primenjivano i što nije imalo nameru da bude primenjeno. Danas imate skoro celu savremenu umetnost. Ako nije u stavu primenjiva, ona faktički neće ni da živi, nije naplativa, nije. Zapravo treba da prožima sve ono od kreacije do produkta, do fabrike, do plasmana i tako da kažem, do marketinga. To tako danas ide. Dobro je otići da se pogleda ta izložba, da se na tom izvoru čistote, čiste umetnosti, čiste misli likovne, da se poučimo na njihovom primjeru kako su napravili novo vreme. I kako su nam otvorili velike šanse i velike vidike. Ti ljudi su živjeli, da kažem, tada u Rusiji, takva Rusija kakva je bila, skromno i strašno skromno. I njihovu zbirku je otkupio izvesni grčki trgovac Kostakis. Tako da ta zbirka ruske avangarde, koja je nama dostupna danas, je većinom Kostakisova zbirka. I eto, to je bio jedini mecena koji je negde to, da kažem, neke te ljude spasao od neke socijalne propasti i gladi. Zaista su skromno živjeli, dok nisu zabranjeni 1922. godine političkim dekretom generalne sovjetske države. Tako da nije dobro posmatrati rusku avangardu. Ona se stvarno nalazi u početku revolucije. Nije pametno posmatrati kao ni levu, ni ultralevu umetnost, već kao, da kažem, pokušaj neke mladosti da napravi novi svet. Novi svet nije... Mislim, treba da smo svesni toga. Da nije uspeo novi svet tako što se boljševici naoruža karabinima. Da, da. I uvede vojnu policiju i napravi jednu, kako da kažem, diktaturu koja će trajati decenijama, koja će porobiti posle gde je sve zabranjeno, pa i čovek. Tako da, kažem, ruska avangarda je revolucija. Zapravo, žrtva tog vide revolucije i ona tu revoluciju nikad nije priznala kao pravu revoluciju, jer ona sebe smatrala pravom revolucijom u misli i u delu, u likovnosti, u nečemu što je novi svet. Ja poznajem vašu likovnost i vaše likovno delo, koje je bogato i snažno ekspresijom i bojama. E sada, da se nastavim na ovu temu. Maljević ima jednu ideju koju je razvijao sve do Crnog kvadrata, a to je da u odnosu na ljudsko prirodno, a kad se kaže prirodno, onda razmišljamo o selu, da su tu zapravo boje. I da svaki stvaralac koji je u vezi sa prirodom, on se bavi bojama. A kako se primiče, na primjer, iz nekog sela ka guberniji, boje postaju sve slabije. Znači, čak i one koje su deo etnosa polako nestaju, da bi naposletku, kako dolazi u grad, se sve boje svele na odnose crno-belog,
odnosno sivog ili teget, tu je i taj kombinezon, znači svi se uniformišu u jednu određenu nijansu koja je pretežno tamna i crna i da boje nestaju. Da li je to i u vašem delu, da li izbegavate kolorit? Ne, vi imate kolorit. To je ono od čega sam krenuo, ali izbegavate iznijansirane samo sive i crne tonove. Pa slabo slikam se, lično ja sa zelenom bojem najmanje slikam. Eto. Inače, više slikam violetima. Bar do sada tako bilo. Ja imam kontakte i sa tom školom što je ruska avangarda, i ne samo sa njom. Čovek slika ono, znate, pisac piše ono što je čitao. I slikar slika ono što je video. Da. Ja sam jako puno video. Kao dečak sam visio u nekoj zbirici u Novom Sadu Pavla Beljanskog, kad god sam mogao da odem da vidim svoj našu postimpresionističku slikarstvo. Znao sam na pamet sve te umetnike. Još kao srednjoškolac i osnovac. I ovde u muzeju dok je bio otvoren i valjda će biti ponovo i puno sam čitao svemu, obilazio sam muzej i na kraju ono što pravite je skup opšte kulture likovne i onog što mislite i jednog dana zauzmete stav i lični stav povodom svega i tako, to je to što ste vi. Tako da ja imam isto, tu postoji nečeg što je iz teorije koja je jako dragocena, to je teorija Ruska avangarde, jako je primenjiva, ali svakako da ima i nečeg što je gest, slobodni pokret, nečeg što se može naći svakako i u zapadnoj umetnosti. Nastavit ćemo, ali sa pričom o vašem delu, posle jedne muzičke numere. Deda Mraz je šporc pod ledenom lipom, valja se u snegu, traži kapu, rukavice svoje, misli šal sa praznom bocom vina i džakom pune muke i neke djevojke sa dorčola je hvatao za dupe. Haj ho, haj ho, haj ho, haj ho, Deda Mraz je mrtav pijan, Deda Mraz je šporc, poklon ti pod jelku noća stići neće, idi kući smirim decu i slaži nešto lepo, dok vetar duva Deda Mraza pravac u kafanu, da se otrezni, da odrema i poklonen da sprema. Haje ho, haje ho, haje ho, haje ho, haje ho, Deda Mraz je mrtav pijan, Deda Mraz je šorc, i sa neba mesto snega sitna plastika pada, da li znaš da magla nikada ne izlazi iz grada, i mesec je napravljen od jeftinog kartona.
kartona, neko je pucao u smisao ispod lampiona. Haje ho, haje ho, haje ho, haje ho, deda mraz je mrtav pijan, deda mraz je šorc pod ledenom lipom, valja se u snegu, traži kapu, rukavice, svoje misli šal sa praznom bocom vina i čakom punim muke i neke devojke sa dorčola je hvatao za. Nije meni što sam pijan i što mi je vreća prazna, već je meni što više ne znam gde mi je kuća, gde mi je glava, već je meni što više ne znam gde je. Evo, Deda Mrazovi su otišli, završili su svoj posao januarski, posle Božić Bata došao, a sad mi nastavljamo sa ovom godinom i nečem što mene jako interesuje. A, vi dugo niste imali izložbu, niste napravili izložbu. Tako. A, interesuje me razlog, pošto znam ovaj vaš kreativni potencijal, znam i kvalitet slika, šta je to što vas udaljava od galerija ili tih prostora? Pa, to je tako nepopularno, ali morat ću da kažem nekoliko reči o tome. Ovaj, poslednja moja izložba je bila u SKC-u kod Sretna Nova Vinatarska Slavka, tamo, 90. neke godine, 90-ih još. Jako davno i to je bila sjajna izložba. Tad nije bilo para za katalog, tako da Slavko posle kaže, bilo nam je žao što ti nismo uradili katalog, nije bilo para u državi, izvešta. Da, da. Sledite sankcije čuvene i tako. Promenilo se puno toga posle, kako da vam kažem. Komplikovano je strašno. Premda ja nisam dva put primljen u ULUS, jer sam doživio strašno šikaniranje što sam studirao u Italiji. Tako strašno šikaniranja sam doživao dugogodišnje, da sam požalio što sam ikad tamo otišao da studiram. Zašto je to tako, ne znam. Ali je tako faktički bilo i to traje. I onda, pošto sam dva puta pao na ULUS-u, onda sam odustao od te organizacije koja kasnije sama po sebi postala, da kažem, dosta irelevantna u kulturi. Da. I izgubila svoj, da kažem, neki kredibilitet. Da, intenzitet neki, nešto se mnogo ne računa na ULUS, nekad ULUS je bio pojam, znate, svačega. I jedno vreme je bio način da se dođe u centru do prostora, da kažemo, da budete član ULUS-a, pa ćete dobiti atelje, pa tako se useliti u centar i tako imate neki jeftin prostor da možda pravite nešto, ja nisam imao te sreće. Ovaj, što se tiče galerija, galerije su privatne. Ako stavite neku sliku i uzmete revers kao profesionalac i onda posle godinu dana odete da vidite šta se događa sa slikom, ona je nekom podrumkao. Pitate za sliku, oni kao, pa oni prodaju svoje od prijatelja, faktički. Treba da imate i mecenu, i galeristu, i prijatelje iz tog sveta da biste se plasirali. Što više prodate, više ste zastupljeni, ime polako ide na gore i ta cena, od toga se posle živi i tako da kažem, koliko toliko. Tako da ja nemam, da vam kažem, lično mnogo strpljenja za takav jedan sistem života i to je možda neka moja mana, znate. Čovjek treba da se adaptira na sve da bi ovaj, se izborio. Bez obzira ja prodajem, znate, solidno i to ide nekim preporukama, putem preporuka, putem onih koji znaju šta pravim i tako da kažem. I to nije ni jeftino i to ja prodajem ako što se tiče te cene i tako da kažem. To ide nekako, guram i ne bih ništa menjao, pa da kažem, nisam, možda ću nekad izlažem, ne znam kad. Možda nikad, kao Tabaković to nikad ne izlagao. Mislim, što da ne. I to je jako dobro rešenje. Zašto bismo uopšte izlagali? I da li je naš, kao autora, da li je naša dužnost da se mi bavimo nečim što je kultura, znate? Nije to, mi smo umetnici, ne možemo mi da se bavimo kulturom.
To je nekad bilo na nama, kao slikari će da nešto naprave, pa će da kao podignu ne znam čega. Neki vaspitni element u društvu i ne znam čega. Mislite da je kultura razdvojena od kreativnog čina? I svakako. Kultura je ono što plasira ono što mi pravimo. Mi nemamo s tim veze. A oni ljudi koji to plasiraju, oni treba da se zapitaju zašto imaju takav izbor. Da li su dobro namerni, da li zarađuju novac za koji su plaćeni i da li, da li su zainteresovani za sve. Evo recimo jedan primjer, sad ću vam reći. Ja sam zvao neke ljude iz grada koji se bave baš slikarstvom. Jednu gospođicu sam zvao i pitao sam je zašto ne katalogiziramo skvot umetnosti. Ja se time ne bavim, ne živim tako. Ali imate u skvotovima po napuštenim fabrikama stotine umetnika koji stanuju tu besplatno, koji su se uselili, koji su neshvaćeni, često nekad imate tu i neke genijalne ljude, da nikad niko nije došao da ih katalogizira, da fotografiše, da zabeleži. Berlin izlaže tako nešto. U Berlinu to je značajno. Oni nisu zainteresovani. Znate, ovde imate 10-15 imena koji su promovisani u vreme bivše te zajedničke države, koja je posle propala. Ja ne znam posle toga ko je posle poznat i važan u našoj kulturi. Niko više nije promovisan. Neki autoriteti su bili, valjda da kažem, državni, pa su rekli, e, sad će ovaj Mića, pa će, ne znam, neki Petar, pa će Perica, pa će, ne znam, ko će biti čuven, pa će sad da se njegov legat napravi, pa će država da uloži 1.000.000 evra u neke vile, pa ćemo mi tu te slike da stavimo, a ovi novi, to nije bitno uopšte. Nećemo čak ni da fotografišemo u digitalnu kameru ljude koji rade po skvotovima i nekad prave genijalne stvari. Ne zanima nas da li će da propadnu, ili će da umru od gladi, da li će da se smrznu, ili će da spale svoje delo, kao što se često događa, neku depresiju. Da prevedem to meni samome, kultura je zapravo nešto čime se ne bave umetnici, već oni koji umetnost treba da prepoznaju. Meni je interesantna i misao Tarkovskog da bi se prepoznalo umetničko delo, onaj ko ga prepoznaje mora takođe da bude skoro na istom nivou i frekvenciji samog stvaraoca. Tako je. Odnosno, izgleda da je tim bagatelisanjem, ajde da kažemo čak i ministarskog mesta, ministarstva za kulturu ili bagatelisanjem ministarstva za kulturu, gde su svi zapravo najobičniji administrativni radnici koji treba da zadovolje nekakve političke funkcije, su zapravo nesposobni da prepoznaju kulturu i da pomognu da srpska kultura ili srpska baština dobije stvarno svoje mesto na javnoj sceni. Jako je to, da kažem, daleko stiglo i komplikovane sad. Jedna ova emisija je malo da se kaže šta se sve može reći o tome. To je zapuštena oblast. To što ste rekli da je onaj koji čita umetnost, a bavi se kulturom u organizaciji, treba da je na tom istom negde nivou kao taj koji kreira. Zamislite ko je bio gradonačelnik Barcelone kad je odlučio da Gaudiju da dozvolu da napravi onakvu katedralu. Ko je gradonačelnik? Njega niko ne pominje. To je isto tako važna ličnost kao i Gaudi, sam Gaudi. Tako da kažemo, ako to primenimo na ovaj grad i na ovu državu našu, jako je važno da imamo takve ljude na određenim mestima koji se ne dovode ad hoc, tako, eto, tako simpatični su nam ili bi mogli da budu kao partijski aparačici da ispunjavaju neku određenu funkciju, da popunimo ministarstva. To su strašno osetljive stvari. Da li vi mislite da je ono što je inače politika liberalnog kapitalizma, da je tržište ono koje će da odredi kvalitet umetničkog dela? Pa svakako da neće, vidite. Vidite, ako prosvetno zapustite jedan narod do te mere, onda mu ugađate sa kičom. To se upravo sad događa, onda naroda neće otići na operu, nego će da gleda takve, da kažem, spektakle televizijske i da sluša muziku neokalifata nekog, ne znam, koji čak nije ni originalni orijent, nego neki imaginarni rajinski kalifat koji je već podredio i svoju kulturu i svoje nacionalno biće nekoj
budućoj okupaciji panorientalnoj, ne znam, mm-hmm. koji je spreman na to, da kažem, na jedan bordel, onako. Strašno gledati, znate, tu mladu decu koja to slušaju i primenjuju. Da se obučavaju da kad odu, eto, tako neko letovanje na tu stranu i muzički i po pokretima tela, faktički mogu odmah da učestvuju u bordelu nekom. Mm-hmm. Da budu odmah primenjeni. Tako i da se oblače i tako, da kažem. Cela jedna ta priča vezana za tu subkulturu, ja ga tako zovem, nekog, što je nekad Drago Škalić rekao, kvazi Arapi, pa ga je napala cela javnost. U Srbiji je da čovjek glavu spasao. Kad smo sad kod subkulture, ranije je subkultura, sad govorimo o jednom periodu, da kažem, kad je rock smatran subkulturom. Subkultura je bila u stvari zdravo tkivo, odnosno zdrava krv koja je lagano iz subkulturnog miljeja najkvalitetnije prelazilo u kulturnu sferu, pa mi dan danas imamo dobro, pop art i rock kao jedan kulturni milje koji smo nasledili. Danas subkultura zapravo više ne predstavlja nikakav, nije više subkultura, ne samo sub nešto. Da li zbog toga vi u vašim delima izbjegavate ove boje? To su urbane boje, da, sivog i crnog. Bežeći zapravo da subkulture u... Može da se desi, ali nisam tako... Govorim da sad zato što sam... Da, simbolični. Da. Simbolički, da. Jer sam video skoro, kad ste počeli da radite jedno delo, prepoznao sam boje koje su zapravo skoro, ajde da ne kažem renesansne boje, ali boje koje u sebi imaju život. Da. Svakako da je boja bitna, određuje puno lični stav i stanje duha. Strašno je važno i biranje boje je jako važno. Tako da na tome sam svakako poradio. Moguće da ima neke veze sa tim što ste rekli. Upravo, a da, što se tiče samog tadašnjeg rock'n'rolla koji smo imali, on je imao i selekciju, znate, nije kao klinci gledali smo što se događa, samo su najbolji mogli da odu dalje. Mm-hmm. Bilo je tu i nekih oficirskih, da kažem, pomoći, tako da kažem, gledajući naš rock'n'roll isto imao je političku pozadinu, ali je bio sjajan, bez obzira. Ako počnete da proučavate lične dosije svih poznatih muzičara, svima je otac vojno lice. Da ne govorim sad da se ne uvrede neki ljudi koji su mi prijatelji iz rock'n'rolla koje poznaje godinama. Ali, kako da kažem, imali su jednu zaštitu države i čak jako poznati umetnici koji su progurali i raspad Jugoslavije još su tu. I to su sjajni umetnici, bez obzira. Uopšte to nema veze. I dobro što ih neko zaštitio. Da, da, da. Ali ipak bez tog kvaliteta nije mogao da nam pomogne ni tata koja je oficir i ne znam ko sve. Iz partije neke tadašnje koja je bila sve iz jedna jedina. Nije mogao. Znači morali ste imati kvalitet. Tako da neki ljudi nisu prošli. Naravno da nisu prošli jer nisu bili kvalitetni. A što se tiče ovog sad što se svašta sluša, ja to i ne slušam i ne pamtim, ali slučajno nekad ga zakrčim neki komad, vidim da se tu... Da tu više nema nikakve selekcije. Radi se o zadovoljenju neobrazovanih masa. To je jako zapušten problem. To je problem koji ćemo lečiti jako dugo. I još nismo ni počeli. Nismo ga čak ni definisali, ni stavili na dnevni red. Da bismo počeli da ga lečimo. Neće biti dobro. Sad ćemo sad čuti još jednu pesmu. Pa ćemo nastaviti razgovor. Sanjam kako odlazim uz rijeku starim parobrodom koji vozi sol i da nosim jednu davnu, nekad preželjenu ljubav, tanku dugačku cigaru i par mamuza od zlata, da sam Shane. Da sam Shane.
Nastavljamo razgovor sa Iljom Antonićem, slikarom. I sad ću ja da se dosetim, na primjer, Oktobarskog salona. Jednog od pre dve godine, od tada nisam odlazio na Oktobarski salon. Na tom Oktobarskom salonu, koji treba da je presek nekakvog umetničkog stvaralaštva, su bile manje više sve instalacije. Jedna od instalacije je bila natrpan prostor gumama, istrošenim gumama. Znači, kao da sam ušao kod vulkanizera. Šta vi mislite uopšte, a to se naziva savremena umetnost, šta vi uopšte mislite o instalacijama, pošto je vama kičica i platno osnovni element stvaralaštva?
Šta mislite uopšte o ovoj vrsti kreacije? Ja sam što pelajski slikar, meni je to najvažnije i to slikarstvo najbolje procenjujem. Znate, to je nešto što je podloga tehnologije, boja, curenja, nanosi, pasta, reljefnost, tonaž, znači sve ono što su pravila koja se uče da bi se slika napravila, da ima tu fakturu, da je to delo, da to ima pojma o slici. Što se tiče slikarstva, zapravo umetnosti koja se bavi instalacijama, to je počelo davno, nije to ništa novo, to je čitav 20. vek je imao kontakta sa takvim pojavama, znate. Razvoj industrije, sami objekti koji su korišteni u ljudskoj upotrebi su često postali predmetom nekih asocijacija, znate, sećate se tu, naravno, čuvene Picassove skulpture, glava jelena, sedlo, bicikla i guvernala, znate, koje čine faktički jednu fenomenalnu iluziju i siluetu jelenske glave. Tako da, postoje primjeri kod velikih umetnika, to nije ništa novo. Sad, znate, savremene instalacije, jako savremene današnje instalacije su, malo da kažem, i dirigovane iz Evropske unije, malo su, što se mene tiče, previše dominiraju. Nemam ništa protiv toga, ja svakako da volim da vidim sve što ljudi prave. I to mi je zanimljivo. I potpisuju se ljudi iza svačega. Nekad je to stav umetnički, znate, te gume, možda bude neka borba protiv nekog zagađenja ili, ne znam, apsurde u kom živimo, cene koje smo platili kao civilizacija zbog nekih ugodnosti, pa neko protestuje i tako da kaže, i hoće da nam pokrene savest. Tako da umetnici se bore na razne načine da poprave svet i oni koji se bave instalacijama, svakako da oni šalju uvek neke poruke koje treba iščitati. Ja se time ne bavim, gledam ih više likovno, ne narativno, svakako uvek više gledam likovno šta, kako su poređene i kakvu vrednost imaju. Tako da, previše su malo zastupljene kod nas i mislim da nekako imam utisak da se potiskuje, ovo bi bilo možda konzervativno i staromodno, ali nema potrebe da se toliko potiskuje, da se zanemaruje klasično. Da, štapelesko slikarstvo, koje podrazumeva samo veštinu. Zato što ja sećam se 60. godina i početak 70. i Studentskog kulturnog centra, gde su performansi odigrali svoju ulogu, gde su instalacije odigrale svoju ulogu, i onda se plašim da mi možda ne kaskamo i da još uvek se ne vrtimo u jednom začaranom krugu prevaziđenih umetničkih formi. Svakako. Mi jesmo jedna kultura koja živi pod influencijama drugih, zapravo uticajima drugih kultura i kasni kao i u svemu i svačemu, osim u modi. Devojke stižu sve da se obuku iste godine u istu farbu kao, jel, negde. I tako da imaju istu visinu štikla i to. Ali što se tiče umetnosti, kasnimo i oponašamo. Ako negde nešto opšte prihvaćeno, mi ćemo to prihvatiti i ko prvi donese i kopira čak tako nešto ovde, onda tako, potpiše se i tako. I uvek ima nekog uzora na zapadu, najčešće na zapadu, ne na istoku. Tako stekne neku reputaciju u socijalnom i umetničku društvu kao neko ko je prvi kao nešto dono. Kao nekad kad kupite prvi ploču Cepelina pa dođete iz Londona pa kao ja imam prvi ploču i kao ja sam kao in i tako. Tako da ima tu malo tog malog građanskog, da kažemo, odnosa, svačega ima kod nas u toj sferi umetnosti, nažalost. Vi imate dosta iskustva sa, malo pre smo pominjali i odbijanje Ulusu, imate dosta negativnih iskustava što se tiče javnog prostora, odnosno politički definisanog, u sukobu sa nekakvom umetničkom slobodom ili umetničkim izrazom. Ta iskustva su, nažalost, negativna po vas. Kako ste se spašavali ili kako ste spašavali svoju sopstvenu umetnost? To govorim zbog nekih mlađih koji će sigurno na isto to nailaziti, naročito sada, kada galerije ne gaje klasičnu umetnost i sve što je klasično, sve što je umetnički se smatra prevaziđenim, a sve što je potpuno nedefinisano se smatra avangardnim. Gde tu mlad umetnik neki koji eto sad završava akademiju ili je završio, a želi da dokaže ili predstavi sebe,
na šta da obrati pažnju, da sačuva svoju sopstvenu psihološku, biološku i umetničku strukturu. To je najveći izazov zapravo. To je taj lični put. Možete da radite komercijalno i da imate neki standard. I to nije dobar put, takođe. Onda nije dobar put da živite za umetnost, za pravo delo je da umrete. Kao neko ko je zapušten zdravstveno ili fizički, da kažem, to isto nije uputno. Nekako treba naći svoj neki put. Ja tu ne mogu mnogo nikom da pomognem. To je ne, interesuje me kako ste se vi spašavali. Sudbine same. Pa, što to znam. Ja sam radio sve moguće. Jedno vreme sam radio čak i mozaike za crkve, neke ikonostase ponekad. Samo nisam radio zidno slikarstvo. Ipak je to jedan zanat koji je kompleksan i ne bi se upustao tako lako u nečije zanate. Onda se radi portrete i tako to, ikone, eventualno. I tako to ide, znate. To... A kako je išlo ikonopisanje? Fino. Ja sam radio ikone kad nisu ni donete bile iz Grčke ikone, koje su ovde, da kažem, ta naša profesionalna škola ikona nije ni postojala. Mislim, ja sam ih radio po nekom osjećaju i tehnološki i likovno. I crtao sam ih iz ruke, nisam ih kopirao kao što ljudi kopiraju sad sa Indigom i šta znam, već svi znaju da ih rade na toj podlozi. Ja sam na akademiji u Italiji radio jazz podlogu, tako da imao sam renesansnu zapravo isto kao vizantijska podloga je potpuno ista. I pigmente koje sam mogao da kupimo tamo, to je bilo, mi je bilo jako dostupno, jako kvalitetni pigmenti. Tako da sam davno počeo da se bavim time i jedno vreme sam živao do tih ikona dok nisu postale zapravo pretrpane tržište ikonama. I kopijama, jednim te istim modelima i dakle, malo je ljudi koji rade to iz ruke. Mm-hmm. To su najcenjeniji ljudi koji mogu da nacrtaju po kanonskim pravilima i propisima, recimo Svetog Jovana ili, ne znam, Bogorodicu iz ruke. Mm-hmm. I da napravi svoj, ali da se drže nečeg što je kanon, da. Kanon da ne iskoče nikad iz toga i da to je najteže. Obično se preslikavaju modeli koji su idealni, koji su opšte usvojeni, koji se nalaze već u istoriji umetnosti kao ozbiljni eksponati. Tako da oni se umnožavaju i tako da kažem, na razne načine. Pošto sećam se perioda kada ste vizantijsku perspektivu unosili u svoja dela, koja, tako da je ta vizantijska perspektiva ulazila u delo koje je potpuno abstraktno. Jeste. Dokle ste tu dospeli? Jedno vreme sam to, verujte, imao sam fikciju da se bavim prostorom, tako sećam se kad sam bio jako mali i srednjoškolac, išao sam kod pokojnog Lazara Trifunovića, on je bio tada jako stari, već je bio bolestan, veliki je bio teoretičar. I interesantno da me ozbiljno prihvatao kao dete i dozvoljao mi da uđem kod njega u kabinu da pričamo po par sati o svemu. Jako je bio sjajan profesor. I kasnije sam pošao bio na istoriju umetnosti par godina, toliko sam bio fasciniran Lazom Trifunovićem. Pričali smo puno o tom prostoru, onda on me pitao da li vi mislite da to obrnut prostor. Samo obrnut, to onda nije ništa. Kažem ja, to je rekao onaj prostor koji se uvećava. E, to je kao zanimljivo. To je njemu jako bilo zanimljivo. Da? Tako da... Sad je to i meni zanimljivo, da. Pa mi malo objasnite. Prostor koji se uvećava. Prostor koji se uvećava, da. A ne samo obrnut prostor. Znači, ne ona pruga koja se sužava u perspektivi renesansni aspekt ulice koja je, da kažem, uska u tački. A pred nama prvi plan je veliki, a najdalje je najmanji, već nešto što kao raste, već neki space koji se uvećava. Neki, znači, govorimo o vizantijskoj sad perspektivi. Tako je, mislim da je to u pitanju. To se nalazi upravo na ovoj kocki na čuvenoj freski Belog anđela. Mm-hmm. Ako pogledate kocku na kojoj on sedi, faktički ta kocka na kojoj on sedi je geometrijski jedan element koji se uvećava u prostoru. Mm-hmm. Od toga sam ja počeo. Mislim, pošao sam od te kocke upravo. Mm-hmm. Pa da li je to lako naslikati? Ja sam takođe pokušavao nešto od sebi da iscrtavam, ali mi nije išlo ili nikad nisam bio zadovoljen. Nije lako, likovno je teško primeniti. Ako uspe da se primi, onda se dobije jedan veliki fenomen u slici prostora. Mm-hmm. Zaista je zahvalno. Ako uspe da to primeni, da bude likovno održivo kao element. Mm-hmm. Da to ne bude samo sebi cilj, nego da bude prostor te slike koju vi pravite. Mm-hmm. Takav prostor koji se uvećava. To je zanimljivo. Zaista, jedno vreme sam se baš tim dugo bavio, onda sam se postupno, kažem, vratio na nešto ravno zid i tako da kažem. Pravio sam posle neki period skoro totemskih predstava. O nekim krizama ličnim, da kažem, čovjek pravi
napravi neki totem koji ga štiti i tako nešto. Aha. Fikciju ima, znate. Mm-hmm. I imao se jedan period tih nekih totema koji jesu neki svetitelji, koji jesu neki moćni duhovi i nemaju apsolutno, to se crkva ne bi složila, ja stvarno ne bih hteo da se konfrontiram s teologijom, jer ja sam i vernik i tako da kažem. Ali kao slikar, kao slobodan čovek, uvek se ograđujem od toga i kažem, pravio sam neke svetitelje, neke toteme, neke svete ratnike koji mene štite faktički, koji su meni davali neku, kažem, kao talisman ili kao neki toteme, neku zaštitu od okoline, koja je dosta, da kažem, nije nikom lako, jeli, danas. Tako da, imao sam jedan period toga i to je bilo zanimljivo. E, sad ste mi izazvali, pošto znam da ne možemo ni naši slušalci, pa ni ja, da vidimo negde lepo okačeno ili kao nekakvu izložbu. Da li razmišljate o nekoj izložbi? Sad ovako pokvareno malo. Pa moguće. Pitam da bi, da. Da bi ova javna reč vaša izazvala možda jedan drugi proces ili sistem, a to je da vas vidimo u stvarno nekakvom galerijskom prostoru sa svim tim delima koje su se zapravo sakupile. Neka mala, ja tako vidim, neka mala, možda privatna galerija. Kolika god da je. Uticajni, doći će onda oni ljudi koje to zanima, zaista. Mm-hmm. Nikakva velika narodna predstava, tako kažem, na nivou neke, nazovi kulture, grada i čega. Nešto što se zaista bavi umetnošću i užim krugom prijatelja. To je nešto što ja zamišljam tako, manja neka izložba. Da imam neki kontinuitet. Nije dobro ni izlagati. Mm-hmm. Svakako da nije dobro ne pojavljivati se među ljudima. To je, umetnost se zapravo i pravi da bi se pokazivala. Jasno, da bi... To je njen cilj, da bude viđena, tako da kažemo, jeste vizualna umetnost. Pa dobro, da li bi to mogli da očekujemo u ovoj godini? Vidite da sam prodao puno tih eksponata koji su imali kontinuitet, koji su moderne slike, koji imaju veze jedna sa drugom u lancu i koje bi imale, kako da kažem, da ne pravim retrospektivu, nego da napravim period neki. Da. Više bi išao na to. A manje na to kao retrospektiva, sve i svašta. Tako da, neke su u Africi te slike, neke su u Parizu, neke su i u Njujorku ima svakog, svugde ima. Da vam kažem, na mnogo mesta, u Italiji su mi ostale neke slike. U Njujorku 14 komada imam, u Parizu imam 12. Još kad sam bio u Cité des Arts, tamo su ostale još neke stvari koje bi sad mogle eventualno da popune neki... A ovi sveti ratnici? Jeste. Oni su isto, to sam puno prodao, zaista. Imam, arhivski imam kod sebe samo nekoliko. Iako su veliki formati, tako da kažem da ne bi... neka mala galerija možda ni mogla, nego neka veća. Malo imam nekoliko samo tih formata, zapravo eksponata koji su vezani za period svetih ratnika. Tako da bi morao da se potrudim da to, da napravim neku celinu da bi to objavio. Tako. I zašto nisam to teo da pokazujem? To je bila zanimljiva ideja, ja nisam imao veliku produkciju, znate. Dovoljno da vas neko vidi i da napravi toga 200-300 komada, 1000 i da se potpiše i da jednostavno, koji ima za sebe i medije i mecene i jednostavno tako da kažem. A potrošite ceo život u razvijenju nečega specifičnog i onda to ofirate te svoje karte, ja nisam hteo, tako da kažem. Držao sam se dosta zatvoreno iz tog razloga. Hermetički onda, znači. To su onda slike za neki hermetički krug. Jasne. Kao što je, sad smo mi napravili jedan krug, dolazimo do hermetizma ruske avangarde, preko ličnog hermetizma i zatvorenih prostora koji moraju da se čitaju i mogu da se čitaju jedino uz znanje i poznavanje kako autora, tako i umetnosti. Šta čitate od umetnosti? Mislim, sad ne govorim o literaturi, nego... Pa uglavnom, to je neko razgledanje, znate, tu nema nekog iščitavanja, naročito gledam sve od ruskog geometrizma do američkog. Oni imaju sjajne geometriste takođe. Imali su Britanci neke geometriste, da ne verujete, nekih 20. godina da sam vidio izložbu u Londonu. Bariljev, gipsu, beli kvadrat na belom, apsolutno iskopirana ruska avangarda. Aha. Valjda se neko nadao u Engleskoj da ti ljudi neće preživjeti. Da će nikada neće izaći da to delo neće, iz ruskih tako je, granica. Da, da nikad neće biti, da će biti uništeno, pa će onda oni biti inovativni. Tako da kažem, kompletna ta cela priča, ona je bila skinuta, iskopirana i plagijat jedan strašan.
I izlaže se, kao eto, engleska avangarda, nećete verovati, koja je nastala 20. godina, tamo nešto, znači, onda kad je ova ruska bila zabranjena. Da, da, da. Sve tako, surogat jedan, svega toga, i to sam vidio lično, kad sam bio tamo. Tako čitam to što me zanima, uglavnom iz istorije umetnosti. Nekad se vraćam čak i u renesansu, znači. Ne treba zaboraviti te velikane i te stare materijale. Ja sam bio u tom gradu koji je to odgajio, tako da, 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 da nije lako se toga osloboditi. Apsolutno. Mislim, iako sam odan umetnik, treba imati znanja i iz renesanse, i iz manirizma, i klasicizma, i sve redom što je išlo posle romantizma, sve do 20. veka. I treba poznati istoriju umetnosti. Mislim, to bi predložio svojim kolegama da se da se tako ponašaju. Malo da ne beže se ispita istorije umetnosti, da dobro to prouče. To će im trebati stvarno. To je jako važno. Iz te kulture sve nastaje. Možete da ponovite delo koje je već urađeno. To je da, ta opasnost. I da uđete u neke utice i nekad se ideje kod ljudi preklapaju, znate, slučajno. Da uđete u 40. 50. 60. godine u nešto što je već objavljeno i već ima svoje mesto. I onda je besmisleno to da pravite. Zato je bitno studirati tu svoju materiju. I prepoznati. Jeste. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Odjavljujemo se jednom muzičkom numerom i do sledećeg slušanja. Вырос рано, за то, что боль причинял за раной рано. Прости меня, мама, я во многом виноват. Прости, что я не стал таким, как старший брат. Моя жизнь, мама, как черно-белое кино. Все вроде бы неплохо, но всегда есть одно но. Понять нелегко, почему все именно так и не иначе. Что это значит, пожелай мне удачи, мама. Меня зовет дорога, ты слезы прячешь, мама. Меня не будет долго, я знаю, знаешь, мама. Я знаю, веришь, мама. Ты верила и веришь в меня, и это немало. И когда сбивала судьба меня с ног, сквозь боль и отчаяние слышал голос, вставай, сынок. Эту балладу я посвящаю всем матерям, что свою любовь дарят нам. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь? Моя жизнь — это драма, моя душа несется ввысь. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь? Моя жизнь — это драма, моя душа несется ввысь. Самые трудные минуты моей жизни, когда смерть подходила очень близко. Звезды искрами падали с неба, и мысли о тебе, мама, как лучик света. В поисках ответа, в поисках пути, я собираю все силы и продолжаю идти. За все прости меня, мама, я был во многом виноват, но все осталось в прошлом, время не вернуть назад. Пытаюсь встать с колен, немного приподняться, но что-то мне мешает от земли оторваться. Молюсь, дай мне сил, Боже, понять, что меня тревожит, кто мне поможет. Быть может, Боже, моя вера слаба, но где бы я ни был, я помню эти слова. Прости за то, что я тебе их редко говорю. Мама, я тебя люблю. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь? Моя жизнь — это драма, моя душа несется ввысь. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь? Моя жизнь — это драма, моя душа несется ввысь. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь? Моя жизнь — это драма, моя душа несется ввысь. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь? Моя жизнь — это драма, моя душа несется ввысь. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь?
drama, моя душа несется вы.